Dobrodošli na vodopad Skok. Vodena zavesa iza mene je samo jedan od nesvakidašnjih prizora lepote prirode u ovom delu našeg zavičaja. Da dođete do ovog mesta, potrebno vam je samo malo slobodnog vremena i dobra volja. Putem iz Pirota ka jednom od najudaljenijih staroplaninskih sela i jednom od najbližih granici Srbije i Bugarske, krivudajući kroz doline kraj kojih su sa prirodom srasle staroplaninske naseobine, dolazimo do Kamenice. Zaustavljamo se na prvoj stanici putovanja na koje smo krenuli sa planinskim vodičem Robertom Ilićem. Oko 30 km od Pirota zastali smo iza sela Kamenica upravo s razlogom jer na niže 300 metara krećemo da vidimo jedno pravo kulturno-istorijsko blago koje je svedok vremena i života na ovim prostorima. Tako je, idemo. Prva tačka na našem današnjem obilasku Senokoških vodopada je crkva Uspenja Presvete Bogorodice. Nažalost, u jako lošem stanju. Međutim, meštani cela Kamenica su krenuli u lagano renoviranje. Sad, da li je u sve to uključen i nadležni Zavod za zaštitu spomenika kulture? Naravno, Zavod za zaštitu spomenika kulture je trenutno zaštitio postojeće freske od daljeg propadanja. Oni su, pretpostavljam, i specifičnost ove crkve. Pa tako je, vidjet ćete, ona je dosta oštećena. Nažalost, ostalo je četiri zida bez krova, ali ambijent ove crkve je predivan, ovo je stvarno prelepo mesto gde treba sratiti. Da, i svakako potiče i ohrabruje ta činjenica, reče ti malo pre da su se i potomci nekadašnjih meštana koji sada ne žive u selu uključili u sve ovo. Napravljen je neki letnjikovac dole, sad ćemo i to da vidimo. Da, za početak je napravljen letnjikovac koji štiti sa sve četiri strane, ima krov, znači to je predviđeno i kad majstori krenu sa popravkom crkve da imaju gde da borave, a napravljeno je i za izletnike, pošto ima i recimo ložište uređeno za vatru, mesto za izlet perfektno i stvarno je prelepo da se boravi u ovom prostoru, ali vidjet ćete, specifičnost je i stena preko puta istog tipa kao na Rosomačkom ždralu. To su sedimentne stene. To je takođe svedoče o prolaznosti vremena. Tako je. U svakom slučaju, predivan prizor. Idemo dole da vidimo. Čujemo i žubo reke, tako da očekuje nas svakako ambijent upotpunjeni ovim istorijskim blagom. Vidimo sad i stenu ovu koja je stvarno impozantna. Da, neverovatan je prizor. Crkva je napravljena u takvom ambijentu, je malo sakrivena podalje od sela, verovatno iz nekog razloga je to urađeno, ali ambijent je predivan, znači ovo stvarno oduzima dah. I pored reke. Da, čujemo vodeničarsku reku. Evo i objekta o kome smo pričali. Lep jedan objekat sa terasicom i stolovima, stolicama, predivno mesto za odmor. A evo je i crkva, vidim da polako meštani pripremaju tu i neko kamenje i potreban materijal za obnovu. U svakom slučaju ovo, čitav ambijent je, ne znam, nesvakidašnji, ovo je stvarno oduzima da. Mir, osjeća se mir odmah. Da. Možemo do unutrašnjosti čisto da. Thank you.
crkva koja se nalazi posle sela iz pravca Pirota nekada je bila bliže ovoj naseobini koja je potom izmeštena na mesto gde se i danas nalazi. I u tom mestu je sada još jedna seoska crkva. I upravo vidimo sad i ono što smo pričali o zaštiti fresaka. Tako je, su postavljena ova zaštita čisto da ne propadaju dalje freske koje su u dosta lošem stanju, ali naslučuju se određeni prizori karakteristični, znači za naše crkve starije, tako da verovatno će se sve ovo obnoviti i izgledat će jako lepo. Ja iskreno rečeno jedva čekam trenutak da se ovaj objekat opet stavi pod krov i da dobijemo još jedan interesantan objekat za obilazak, jer ovo stvarno izgleda impozantno. Zaista je pravi svedok vremena i dobro je što postoji ta inicijativa koja živi, dakle, već neko vreme i u bukvalnom smislu te reči živi, radi se na tome, nije samo slovo na papiru. Da, selo Kamenica ostalo sa vrlo malo ljudi, ali vidite da svi oni se trude da sačuvaju nešto što ih podsjeća na detinjstvo, jednostavno, jer razgovarali smo sa nekim ljudima, kažu da se sećaju još ko zna kad, pre 50-60 godina kad su dolazili ovde za određene praznike, i njihova sećanja su stvarno zanimljiva i verovatno i potomci su zainteresovani da ovo ostane u funkciji i da bude kako treba. I hladna planinska voda i nivo vodeničke reke, kaže Robert, obećava atraktivan prizor na Senokoškim vodopadima. Pa, Roberte, možda je vreme da nastavimo naše putovanje. Da, vreme je da krenemo ka vodopadima. Da. Posle Kamenice skrećemo levo i put nas vodi ka polaznoj tački našeg cilja. Udaljeno oko 40 km od Pirota i oko 37 km od Dimitrovgrada, ukoliko se u selo dolazi iz tog pravca, na obroncima stare planine Senokos se pominje još u 15. veku i to pod istim imenom. Veruje se da je nazvano po brojnim kosnim livadama kojima je okružen. U selu je, kao i u drugima, mnogo manje meštana nego nekada. Ali sva bogatstva ne zaboravljaju. U skladu sa ambijentom postavljene su infotable o lepotama ovog kraja, panoji sa fotografijama, ali i skulpture. Putem ka vodenim slapovima okružuje nas zelenilo. Sve bujnije kako odmičemo dublje u planinu. Prelazimo vodeničku reku koja se sa visina sliva ka selu. Lagani uspon širokim putem.
Na oko 3 km od sela odvajamo se i nastavljamo šumskom stazom. Pratimo putokaze i Roberta. Staza se sužava i to je uz zvuk bujice znak da smo sve bliži skoku. Roberte, idemo već nekoliko kilometara od sela i negde po gruboj proceni oko 4 kilometra je udaljen ovaj vodopad, ali on najbliži selu Senokos. Da, tako je, prvi je vodopad Skok, najbliži selu Senokos. Evo, kao što čujemo, žubor potok je sve jači, da. Što znači da smo mi tu negde blizu sad. Ja mislim da nam preostaje još nekih desetak minuta samo hoda do vodopada. Koliko je potrebno? Da li to zavisi od grupe, jer staza je prilično uređena? Staza prilično dobra, u ovo doba godine, kao što vidite, ima još vode nasred staze, međutim, zavisno od vremenskog perioda i od veličine grupe od sela je potrebno nekih 45 minuta do 1 sat da bi se stiglo do prvog vodopada. I tekako bogat biodiverzitet, ja bih rekao, priroda je fantastična, zaista. Pa tako je, po nekoj težini staza na skali nosi neku oznaku 2 od 10 možda, ali je prelepo, stvarno, imate šta da vidite usput, ova šumica je predivna i evo ova hladovina, zamislite, je plus 40 i da je upeklo sunce, milina je za hodanje po ovakvu stasi. Da, čini mi se da je u bilo koje doba godine ovde, da su ovde fantastični prizori. Pa jeste, jeste, ja često i zimi obilazim ove vodopade i ovde su uglavnom ledenice koje vise s ovih svodova. To koriste ljudi da se fotkaju ovde i bude jako zanimljivo. Priroda u potpuno drugačijem obliku, ali svakako podjednako lepo. Nastavljamo još, koliko imamo? Desetak minuta? Pa blizu smo, još malo, još desetak minuta do vodopada i to je to. Kad smo već kod prizora, ova makovina na stenama. Jeste, jeste, nešto predivno, ova zelena boja. Pravi zeleni tepih. Odmor za oči, ali evo da dotaknemo ovo. Ovo je... Vidi. Pravi prirodni zeleni tepih, zaista. Izvanredno. Koliko, Roberte, Piroćanci zapravo znaju za ova mesta i generalno ljudi iz naše kraja? Koliko dolaze? Pa, vodopade su dosta popularni u pirotskom kraju. Najviše se obilaze nekih 20-ak njih, jako su popularni. Većina se toplovolske strane, s ove strane Tupavica, naravno, Koprenski vodopad, Tri Klanjanca i ovaj kraj gde su najpopularniji Skok, Ivkovir i takozvani dvojni vodopad. Evo, stigli smo do trenutka kad skrećemo ka vodopadu sa glavne staze i kao što vidiš, postavljeno je fiksno uže i turističke organizacije Dimitrovgrada su postavili ovo radi sigurnosti ljudi koji silaze do. Dakle, sada opreznije. Sada opreznije, poslednja varijanta je malo teža. Strpljenje kaže po žuri, ali priroda nas nekako vraća u balans i nudi nam da pogledamo sve ono što
što ovde nudi. Oprezno, oprezno, samo ovo vreme nije bitno, bitno, evo ga, prvi pogled na vodopad je već tu, uživaj u trenutku. Da. Kada od sela Senokos krenete uz Vodeničku reku, nailazite prvo na vodopad Skok koji je iza nas, jedan od prva tri vodopada na ovom slivu reke. Posle toga ide Ivkov vir i naravno dvojni vodopad. Kao što vidite, Skok je u punoj snazi za proleće. Možda je jedino lepše ovde doći u toku zime kada je kompletna ova skala sa ledenicama jako lepa za fotografisanje i za snimanje. Puno planinara dolaze ovde, ovo je jedan od popularnijih vodopada na ovom kraju Stare planine, tako da stalno ima posetilaca i leti i zimi zbog pristupa koji je jako dobar. Kao što ste videli, put nije sa nekim teškim deonicama, bez nekih tehničkih detalja, tako da svako može da priđe uz ovaj vodopad i da dođe i da obiđe sva tri vodopada na slivu Vodeničke reke. Vodopad je jako pristupačan i zgodan za fotkanje, međutim moguće je čak proći iza vodopada, preći preko reke i doći iza vodopada, ali obratite pažnju na klizavo kamenje, pošto uglavnom tokom cele godine kamenje je vlažno i klizavo. Znači, sa velikom pažnjom pristupiti fotografisanju vodopada. Ni mi nismo odoleli da vodopad vidimo i sa druge strane. Uz maksimalnu opreznost na klizavom prilazu i iza vodene zavese dočekao nas je nesvakidašnji doživljaj.
sve do visokih stena pod kojima je temperatura bar za nekoliko stepeni niža nego nekoliko metara dalje. Ako krenemo uz reku uzvodno, u sledećih 500 metara naići ćemo još na dva vodopada, na Ivkov vir I dvojni vodopad, koji su nešto manje atraktivni I slabo posećeni, slabije posećeni od skoka, ali verujte da svojom lepotom vrede da izdvojite još pola sata vašeg vremena I obiđete ih. Zato nastavljamo kroz šumu još užom putanjom. Kapi vode lagano se slivaju ka reci, ni stene I kamenje. Kraj putanje I mravinjaci sa na hiljade vrednih. Ka dvojnom vodopadu koji je vazdušnom linijom udaljen svega nekoliko stotina metara od skoka, a gotovo su iste visine, očekuje nas pak još jedan uspon stazom I potom strmi spust. Pred nama je bogata bujica dva slapa koji se obijaju o stene. Kamenje, kao rukom postavljeno za prelazak preko reke, ali uglavnom stakleno klizavo usled neprestanog obasipanja hladnom planinskom vodom. Ta voda izvor je života I u ovom delu zavičaja I stvaralac fantastičnih prizora u svako doba godine. Jednim od najistočnijih delova Srbije je I najistočnija tačka naše zemlje, vrh Srebrna glava.